to som ja, Viktória, aj moja sestra. Viktória? Dále ćemo vam, nećemo vam pokazati, nego ćemo snimati. Reći će, mi ćemo da se upoznamo sa vama, mi smo to zaboravili da uradimo. Mi ćemo se danas upoznavati sa vama. Šta mi volimo, sve to. Da. Hajde, Nikolina, počinjemo. Prvo ide Nikolina. Ja ću reći o Nikolini, zato što ona se stidi kad piče. Njena, ona ima brown kosu, ima brown okice. Ima, njena omiljena boja je rozi. Ona je najslađa. Njena omiljena divlja životinja je tigar, a omiljena domaća je maca, kuca i zeka, peka. Zeka. Da, i ona voli da se igra sa svojom sestrom, voli da otvara igračke, voli da se druži sa drugaricama i voli da se igra sa dečakama. Ona se uvijek zaljubi u dečake. Voli da crta, voli da nauči nešto novo, voli da se igra sa svojom sestrom. Ponekad ja pokažem kako se crta cvetić, to je već učim. Da. Mi se volimo igrati zajedno, a da. Ja volim, moja omiljena boja je sve boje osim brown i crno-zelene. Kao moja sestra ne voli brown, crno-zelene, ne voli bijelo ni crno, to su lepe boje. Ja volim da otvaram elove lutkice, volim sve isto, da. Samo su mi divlje životinje, volim divlje životinje malo da. Više, volim tigar, fumu, leopard. Ponekad snima može staseći. Može da jede fuma. Da, životinje ja volim, ja ponekad gledam divlje životinje na televizor pa se ne uplaši, zato što smo velike i mi imamo 8 godina. Da. Sad moramo da odjavimo video, dečice, snimat ćemo neki drugi put. Ćao! Ćao! Volimo vas, budite živi i zdravi, ćao!